Nakon za drugarke Ane Ćurčić kod voditelja Marka Đedovića u Šiša bar došao je njen bivši nevenčani suprug Zvezdan Slavnić. Ja njoj verovatno navratim neku nervozu. Treba da imam drugačiji pristup. Posle mi baci kosku i pita šta pričam sa Mićom. Kao da mi je žena. Mi kad pričamo normalno i kad smo 30% onakvi kakvi smo, napolju pomisliće da smo na korak do pomirenja, a to nije tako, niti pričamo o tome. Kad smo normalno, to djeluje prirodno, a kad bi bili zajedno, vidjeli bi kako je to. Ja grešim sigurno mnogo, ali njeno stanje je gore nego moje, ja sam mnogo trezevniji. Njoj verovatno prođe kroz glavu šta sam radio pa prezupči u loše. Mene uradi kad pričamo normalno i vidim da je prebacila, pa ne znam da li da priđem, pa me nervira što je tako, a ne bi smelo, govorio je Zvezdan. Da li misliš da je njoj teško da balansira? Kakav odnos misliš da je najbolji? Pitao je Marko Đedović. Normalan, ne da se konstantno družimo. Ona je i napolju takva, jako poštena i naivna. Što se tiče prijateljstva, ja to znam otkako se znamo, pa moraš da je crtaš. Ona je lavica i kraljica, ali ima to da gleda po sebi da će ostati ljudi tako da se ponašaju. Ja sam objašnjavao da tako ne može. Možeš da je zamisliš tek ovde na sav teret. Meni je samo da mogu da je priđem zato. Imam normalan odnos i da se ne svađam, dodao je Slavnić. Šta te sinoć iznerviralo? Pitao je Marko. Zašto mora sve da je upozna sa te tačke, a sutra će to neko da izvrne? To da je neki intervju napolje ili tako šou, ovde će da se okrene. Kulići su se sad okrenuli, dobri su prema meni, ali nisu prema njoj. Ali sutra će to neko da uradi. Ove sve njene bolne tačke će da je napadnu. Žana je najbliža tom žena lavica, pa priča sa njom. Imaš Zoricu, dalje ti ne treba ništa. Ja ne znam ni zašto je ona došla, jer ona kaže da je došla da preboli. Ja bih pobegao u drugu zemlju i znam vrlo dobro nju. Nije tip da sedimo i da se preboljavamo, rekao je Zvezdan. Jel se u svim dešavanjima plašiš svojih reakcija, dodao je Marko. Naravno, šta mene može da povredi? Ja sam se isključio, rekao sam samo da me ne vređaju jer ja nisam nikoga uvredio. Kao što su anđelu, pa su preko anđele mene, neće mene direktno. Ovde si, nisi u hotelu izolovana, pa da dolaziš samo da se, na sastanke i nemaš razloga da se nerviraš. Koliko misliš da su ukućani licemerni kad je Ana ušla, svi su bili na njenoj strani, a sinoć se stiče utisak da ih je jako malo na njenoj strani, upitao je Marko. Ja sam napravio nešto što nije dobro. Ona je ušla i to se menja. Njeno ponašanje i njeno bitisanje će dati ljudima za pravo da se menjaju. Licemerni su i jedni druge ne vole i ja njoj objašnjavam da njih boli ona stvar. Tu je gde je i oni će da pričaju svoje priče. Treba sa mnom da priča i sa mnom da rešava. Ovo sve će da prođe i ostaćemo ti i ja, pričao je Slavnić, ali nije otkrio šta mu je ona odgovorila i da li je to njihov plan nakon svega. Da li je Miljana glumica ispala licemerna prema Ani, pa si je ti razotkrio, pitao je voditelj. Ona je uradila mizerne stvari, voli da je u centru pažnje i kadrisanje. Nije ona Anin tip koji bi mogao da je smiri i uteši. Ništa ona nije uradila, pričali smo Ani. Ja sam je zagrlio da nije. Ako misli da treba da se zagrlimo, ja sam popio tri piva i bilo mi je da pričamo o Ani. Nisam hteo da je razotkrijem, dodao je on.